al tajnu čuvajmo. Porodica Fixis. Proteza. Simka, ovamo, pogledaj šta sam našao. To je medved. Kakvog si medveda našao, Noliče? Ma znaš, ovo je onaj o kome nam je pričao Tom Thomas. Bio je njegov najbolji prijatelj na celom svetu. Sve dok se nije sprijateljio sa nama. Aha, hajde da ga navijemo. Hajde, hajde, hajde! Tako je! Sada hodaj, Teddy! Hajde! Teddy! O ne! Siroti mali medved! Otkinuli su mu nogu i ostavili ga. Nismo mu otkinuli nogu, bio je već polomljen. Sve je jasno, otvoreni prelom. A zašto ga ne bismo popravili? Tom Thomas će biti srećan! Čekaj, neće biti lako da ga popravimo. Treba će nam proteza. Unutar ljudskog tela se nalazi skelet sastavljen od kostiju i zglobova. I ako slomite jednu kost, obično ta kost sama zaraste. Polomljena kost će opet srasti i vratit će se u normalu. Ali nekada se kosti i zglobovi polome tako ozbiljno da je nemoguće da zarastu. Kada se to dogodi, taj deo treba da se zameni veštačkim delom koji nazivamo protezom. Proteza može da zameni više kostiju ili zglob. Može zameniti celu ruku ili nogu. A gde možemo da nabavimo protezu? Sigurna sam da je možemo dobiti od profesora Eugeniusa. U pravu si. Pomoć stiže. Nino, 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 Nino. Zdravo, profesor Eugeniuse. Drago mi je što vas vidim, draga deco. Kako ste? Zdravo, profesore. Možete li da napravite protezu? Šta, slomili ste nešto? A ne, nismo mi, već medved, polomio je nogu. Koji medved? Meda koji je bio Tom Thomasov prijatelj. Razumem. Danas u savremenu protetiku može da se zameni nešto drugo sem ruke i noge. Naprimer, ako ostanete bez zuba, može da se zameni veštačkim. To je isto proteza. I ponekad osobi slabi vid jer se sočivo u njegovim očima zamagljuje i ne može da se izoštri. Za ovo postoji druga vrsta proteze. Novo veštačko sočivo. Proteza može da pomogne ljudima koji imaju slab sluh. Mala naprava se stavi u uho kako bi osoba mogla da čuje šta se dešava. I to nije sve. Ljudi su čak naučili kako da leče srce tako što će promeniti na njemu neke istrošene delove protezom. Kakav fantastičan izum su proteze. Neverovatno šta sa njima sve možete. One pomažu ljudima da žive normalan život. Profesore, da li ćete uspeti? Uskoro ćemo saznati. Gotovo, izvolite. Hvala vam mnogo na pomoći, profesore. Nema na čemu, čuvajte se, deco. Na aparatima ovim naš rad ne prestaje. Potrebni smo vrlo da popravljamo sve. Od jutra pa do mraka svakoga dana. Kad je slučaj hitan, sve je u našim rukama. 1, 2, 3, sjajno, ulazimo mi sjajno, dok ne proradi sjajno, popravljamo svi. Sada je ovaj stari Tom Thomasov prijatelj kao nov, Noliče. Simka, ako se Tom Thomas bude družio sa Medom, da li će prestati da se druži sa nama? Zdravo svima. Zdravo. O, moj Meda, pronašli ste ga. I popravili ste ga. O, mnogo vam hvala. Da, baš kao što deka kaže, stari prijatelj je bolji od 2 nova. Ko je nova ko stari? Pa Meda je stari.
A, mi smo novi. Noliče, nije istina. Vi ste Fiksizi drugari. Vi ste moji najbolji prijatelji na celom svetu.